Mała, tu je ona z rano czekala, dobre co je, da će doći i da će joj prsten doneti. Dobre co je, da će doći i da će joj prsten doneti. Kraj jezera oplakana, maravica bela stara. Kraj jezera oplakana, maravica bela ostala. Jer on ne zna šta je ljubav i ne može dugo verati. Jer on ne zna šta je ljubav i ne može dugo verati. Bravo, momci, odlično, odlično. Poštovani gledalci, nadam se da ste i vi uživali zajedno sa nama, da ste pevali. David, Darko i Nemanja, dobro jutro. Dobro jutro. Jeste se probudili? Naravno. Dobro. Uvek koliko postoji bend? Pa sviramo 6 mjeseci već. Prvo smo počeli već? Sa... Već? Već. Dobro, veliki, veliki uspeh. Počeli smo prvo sa pop rock pjesmama, pa smo se onda... Na... Što mi ne otpevaste nešto pop rock? Pa... Drugom prilikom. Drugom prilikom, da. Treba nam više... Vežbe? Mislim, ne vežbe, nego veći orkestr. Ostali članovi još spavljaju, vjerovatno. Dobro, ma da biste i vi mogli nešto išto izvesti. Pa. Ova garnitura nešto pop rock. Pa sljedeći put kad budemo svi došli, onda ćemo. Nemanja, gdje nastupate, gdje možemo da vas gledamo, slušamo? Ili možemo da vas angažujemo? Pa naravno, ne biste mogli. Do sad smo najviše nastupali u Cafe Bonaparte u Inđiji. Tamo smo svirali pop rock veče par puta.
Onda smo svirali u našoj srednjoj školi Mihajlo Pupin par proslava i tamo su nas ljudi čuli, pa smo svirali još po Indijama privatno proslave kod naših profesora, njihovih prijatelja i tako dalje. Može li nešto da se zaradi? Jer bilo džeparca, jer bilo... Pa bilo uvek, da. Kod tebe nekako najzgodnije ili tako? Mada i ostali mogu ili tako da se stavi? Pa... Koja crvena ili zelena ili... Oblačimo pantalone sa dubokim džepom, tako da, bez problema. Tako da može da se stavi repertoar, šta se peva, svira... Mora da bude širok, mada. Snađemo se uvijek. Dobro, je li ima nekad nešto da se ne zna, pa se dogovara, možemo ovo, možemo ono? Da. Darko, šta se sve? Šta se sve peva? Pa... Čućemo nešto malo i slovačko danas. Naravno, i slovačke pesme, svirali smo i ruske pesme i tako da... Sve znamo. Pop rock, to je isto, tako. Da. Nemanja, obožavateljke prilaze, pipaju ove žice, ove tako dugmiće. Svakako. Dobro, i šta kažete? Pa ništa. Čutite, vi čutite, a one pitaju. Da, da, da. Jel imaju muzičkih želja? Ima. Svakako. Ispunjavate? Naravno. Plavuše, crnka, smeđa, farbana? Nije bitno. Kod tebe je bitno. Plavuša, to znam. Momci, hvala lepo što ste bili gosti jutarnjeg programa. Dođite mi opet. Možemo da vas posjetimo na Facebooku, je li tako? Naravno. Je li ima neki naziv? Dida Neda. Da, dobro. To je naziv za pop rock band. Dobro, to su imena članova. Da. Dobro, Dida Neda, hvala lepo. Izvolite. Ka po Bosna, a kankara džama, gdje čanka po Bosna.
мачери поведала, же мала прајера, шо й воз там шера, а она му за то ручку дала. Анка, Анка, я ща любим, я си верну ласку слуги. Анка, караща, мам, кечанка по воскам. Анка, караща, мам, кечанка по воскам.